Pa čekamo društvo da dođe da bi igrali. Čekamo da se skupite i vi. Ej! Halo! Si stigao? Bagro! Ej! Šta je ustat? Ačo? Šta je ustat, Eden? Vi ne igrate, a? Pa Vlada će kao da uči pa će onda kao da igra. A dobro, ajde igramo mi. Mi će da igramo. E, streamam da znaš. Na, radi što hoćeš. Samo nemoj te izbacu iz igrice, jebaćete. Ne radi mi Devil May Cry 5, jebom. Hvala Bogu. Slušaj ovo. Juče ja i Vlada igramo i opremili se u fullu, znaš. I ostalo 4 sklada, tako nešto. I Vlada krenemo, brate, mi na njih i izbaci ga iz igrice, on popizdao, kaže sutra ćemo igrati, ako mi izbaci i brišem igricu, kaže. Popizdao Vlada. Bravo. Jebe se net nešto. Tebe jebe. Dobro i? A dok si stao, ja sam pričao sve, brate, nisam iz kontra da si otišao. Jeli? Nešto igrati ti vladajuće. I ostalo 4 sklada i njega izbaci igrica, znaš. I on popizduje kao ako me još jedno izbaci sutra kao brišem, bez razloga ako me izbaci kao izbrisat će. I? Pa ništa, on više nije teo da igra kada ga izbacilo i to je to. Brate, šta je s ovim originom, brate? I promenim šifru, i ukucam, i radi mi dva dana i posle koda mi neko promenio šifru, brate. Ne znam. Nikad neću da razumem to, jebe mi sve da imam. Ko cigani neki. Šta je bilo u busu s ovima? A ništa, čutali. Čutali ko pizdara su rekli nešto, kičmu bi im skrije. Ja, brate, ja, znači, prebi da se bijem s njima nego da im pravdam, da im se pravdam i da se raspravljam s njima. Na, ti si glup, brate. Maš bre. A ozbiljno ti kaže. A ne znam da se raspravljam s njima, ja ne volim... Evo što se raspravljaš, oni, jel bi smjeli oni mene tako da se pa? Otkud jer, znam, brate. Pa ne bi, jer ne smije niko, a kamo li oni, brate? A ti imaš stav takav tvoj, to je to, a ja ne volim, brat, ja volim sa svima da budem dobar i to je to, brat. Sa svima dobar, pa nek te jebe ko stigne. Da ti kažem da si, nisi ti glup da si ovako. Na. Nego si glup zbog svog stava. Na. Jebi ga, brat. Ma bolno je kurac, brate, oni meni više nikad neće biti kao što su nekad bili drugari. E, si ušao ti, jesi? Da. Evo, zahtio sam ti posle. Evo, su to bili drugari, našao si pravu ekipu. E, pa bili, brate. Nekad smo mi bili i dobre, brate, i oni su se naljutili na mene zato što sam prestao da sedim sa njima. Kreteni bolesni. Mislim, zbog toga da se dure, to je strašno. Kako da sediš sa njima? Pa sedeli smo zajedno uvijek, znaš, ja i onaj grbavi Đole. I ja sam prešao da, moj drug je počeo da radi, ovaj Marko jedan kocić mali, što je bio na 40-ke dole, znaš. Ma znam ko je bro, onaj mali što ga Jelena otrala u kurac. A što ga otrala u kurac? Pa zato što se smara, brate. E. Ne mogu da prihvatim, uopšte mi... Pošalj ti meni jebot. Ne mogu, ti mene uvijek stojiš kao offline. A?
A kako čekaj, ne može? Stani, da istekne pa ću ti reći ja pošalješ opet. Dobro. A što ga otrlo kurac? Pa on je nešto smaro što ona taka prema njemu, što ne priča s njim, što ovo što ono naš. Da. I ona mu rekla valjda biži bre, tako nešto mu rekla. Aj pošalje sad. Tamo ona mi pričala, nisam razumio. A dobro, briga. I ovo što evo kaki, ne mogu da prihvatim uopšte. A kako ti meni ne možeš da pošalješ? Pa ti mi stojiš da si offline. Kako offline, vrate? Čekaj, dizim iz igrice. To u originu provjeri da nisi namestio da stojiš offline. A nije, vrate, ja sam aktivan na origin. Jel moguće što mi nije bio uključen na origin, onako mora da uđem u njega da mi bude aktivan? Pa nemam pojma. Nemam pojma, sad ću probati ponovo. Meni uvek piše da si offline. Sad ćemo to reći, samo da pogasim neke aplikacije, tu što mi ne treba i to je to. Sad ćemo to rešiti. Evo. Ja kažem, recimo prvo mora pusti bradu da bi pričao s tom. E jebi ga tako, i da, ja njemu čuvam mjesto sa svaki put kad idemo, pošto smo dobri, znaš. Ceo život se znamo. I sad oni digli nos, ja ne sedim s njima, pa oni mene zebalo i eto, bez veze, otirem na zub. Ma to su papučari obični, bre. Što vi kažete, brate, na što oni liče, pa oni mene zebalo i. Znam što se družiš Vlačkom i sa mnom zato. Šta, zato da su ljubavni? Našao si bolje društvo. Boli me, kurac, pa ja se družim s kim ja hoću. Neće, kaki, ne mogu uopšte ja prihvatim. A što jebem u familiju? Zato što sam isključio Origin Overlay u igrici. A to sam isključio jer me izbacuje zbog toga. To je pa, bilo na... Pa moraš... Aj sad pošaljim. Evo goći. Ajmo da im jebemo sve. Sad će biti dranje. Spreman sam za igru, naši šta je? Bi gato, sa mnom i Vlačkom bi svi da se druže, ali ne može. A nije, brate, i vi ste ono okej, ali me nervira što mi vi prozivate ponekad za glupost. I uvatite se ko baba za krizu. Pa mi uvek nekog, ali mi to dobro namerno, niko tebe ne vređe, ali ti nešto kaže. Mi u suštini svakog zajebavamo. A, dobro. To je tako. I Miloš i ja Peru zajebavamo, a opet razumeš, smo dobri. Iz Milošte? A za šta to mi to tebe zajebavamo, pizdati materina? Ovo ti te tako jedan period, kad igramo ili nešto, ovo ti te period neki. I samo me zajebavate, ne stajete. Pa kad napreš glupost, normalno te zajebam. A ustava, sjedem uvijek sam ja kriv. Pa kad jesi bio kriv tad kad smo ti rekli. Ja kažem Vlačku kad je kriv. Sad ćemo mi da igramo da im jebavom kebom. Sad će biti dranje. Što se tiče ove igrice i ti Vlačko treba da me slušate. Sad će vidiš brate. Pa gledaj me, pogledaj bečeve, pogledaj se bre. I ja bi. Ovi su naši. Prešao sam ukupno 300 kilova, znaš. Voli to. Ja nisam ni računao ni gledao. Da, pogledaš herojena kojima imaš pa onda. Ma da, pogledaš svakog heroja, zapišeš koliko je sad čunaš na kraju i ćao. Idemo u cigan malu, a? Ma, a ti skačeš? Da, ti. Aha. Može. Najbolje mjesto, brat. Idemo kod tebe kući na kafu. Može. E, znaš gdje mi je kuć? Gdje mi je mama? Ona je vamo, ali mi ćemo odavde. Ovo u sredini, to je vaš tržni centar, jel? A, to je pijaca. Tu je tim sleto na početku. Vidim. Moram ti večeras objasniti kako ono da uradiš. Za grafičku? A da. Može. A evo. Te gađaju? Da. Gde si? Ja pobjegao, stručno.
Juri me kurva. Pomozi mi, gađa me ovo. Ne mogu, brate, na... Znači, samo da me pipne sam, brata. Moram da nađem shield ili nešto. Gle, ovo nigde pištolja. Pa dete ti mrtvo jebem. Uzmi to i čekaj, sad će doći. Gdje će doći? Nova vrata tu. Ne, ne, jurila bila jedna. Ajmo, pratim te. E, tu me je bilo gađalo unutra. Tu. U ova se healuje, mamu joj jebe. Šta puca koje pizde mater? Ovdje su bili mater i mjeve. Znao sam. Gdje? Evo ga ovdje. Beži, beži. Tu je izašla napolje, skroz van ovih kuća. Evo je. Ajmo da im jurimo. Evo šla sačmara za kurac nije. Ćemo da ih gađamo, ajmo. Svi je jurimo. A vodi nas do njenog tima, najebat ćemo bre. Ona je ovdje otišla, ovdje otišla 100%. Upao sam dole, brate. Ja od ovdje. Ova me smara, brate. Ko? Igram. Apek šta, jesam ti poslao poruku da ću igrati kad jedem. Aca rekao da učiš pa ćeš onda. Ajde. Ovdje izašla. Jebem ti budalu kad zapeni, zove na 16 različitih, na mesinu da može i na Viber bi me zvao. Jebem ti budalu, nenormalno. Nigde puške žive je. A nikakav loot. Evo gađa me. Gdje je? Pa sam izrešetao brat. Evo ih ovdje gore. Vidio sam ga. To pumpavica, bato! Idem ja njemu gore. Ko je noko? Ova, a i ja ću sad biti. Ne, ne, ja sam dvoje ovdje. Jebo mamu u pičku. Ma da. Nema veze, iskuliraj to. A brate, kad nemam pušku, nemam ni ništa ja. U pičku u materinu. Ja nađem pumpavicu kad nemam ni šil ni ništa. Ajme. Ova trojica se opremila do zla boga, mi ništa. Da, oni su sletili pre nas napred ovdje. Sad ćemo mi to rešiti sve. Samo nek smo se mi, da si ti moj zahtjev prihvatio. Sad ćemo mi da i njih iskecamo debelo. Sad mi neko drugi šalje. Vlada ti šalje, hoćeš da izađemo? Ma jok, odigraj ovu. Sljedeći će. Pa sam već ušao, sad ću ti izlazit. Oje. Ja ne znam kako su oni šampioni, brate. Ti imaš više kilo od ovo. Ajde, vi. Gdje ćemo sad? Ćemo ovdje, a? Mamo. Ovdje, a? Ne
Nemoj puno da se razdvajaš. Neću. Si našao nešto? Onaj brst mrtvi. Vidio nekog? Ne. Ali jebote. Ja sam pao puške, dole, jel. Metkovi lete, vrate, kao kamen da bacam. Ajmo vam, a ti si već dole, jebis. Nađeš onaj pištolj Wingman, evo, uu, našao sam ga. To lutko. Evo ti automatska sačmara. Može. Ekstra. Kad bi našao onu sačmaru, onu običnu, brate. Ej, evo ti ovdje, evo ti Wingman. Sorry, treba mi. Ajde, seri. Može. Uzem mu, daj mi tu light mu. A. Evo ti. Odlično. Bravo. Ako vole. Čujem nešto. Možda sam ju trpao. Samo pazi. Jedna samo stvar, ako ćeš me saslušati da se ne ljutiš. Hoće oti municija to. Meni smeta, na primjer, kad igramo zajedno, samo na što da paziš. Kad idemo i naletimo na nekog, razumeš? No. Kad krenemo da pucamo. Jer ja na početku znam da iskontrolišem taj rafal. Nemoj da staješ ispred mene. No. To se milion puta desilo. Samo to, pa znači dalje se da obojica pucamo, razumeš? Evo ti ovdje. Dobro, dobro. Aj, jedino to. Bravo. Ajmo, deću. Nemam pojma. Ovamo se neko već oživljavao tu negde blizu. Jesi čuo sad? Ovamo ti je negde. Tamo gore ti je ono za oživljavanje. Negde levo se čulo. Mi smo bili tamo, znaš da smo iskočili prvi put. Neko me cilja. Čuo sam glasove. Znaš da ova kurva čuje kad je neko od cilja? Evo ga leđa. Kako gađa s revolverom, sinak. Evo ga ovdje. Pusti ga. Pusti, samo nek mi dođe na ima, revolverom. Ima i ovdje sa strane, ovdje. I pazi jednog. Odi pičko, ajde. Vam iz roko, brate mi. Sad nema ih, a? Ja sam ga skinuo s ovim Logitechom. Au, dete mu jebe. Sam ga od... izotki... imaš bombe? Imam. Baci tamo. Vidim ga, govnara onog. Mamu mi je, ne mogu da ga pogledim i to ti. Nek dođe, nek dođe. Slobodno nek dođe. Ajde kurvo. Pogođen. Jao. Pogodio sam ga jedan puta Logitech. Oj. Bombu je bacio ovdje kod mene. Znam. Baca, jebo sam u mamu ja. Matori tu su bili, ne znam gdje su otišli. A joj brata, ja helta nula ja. Prilaze s druge strane neke, vidjet ćeš. Helt, helt, kill. Mi se healujemo ovamo, Mićo. Pazi se, molim te, ja nemam ništa helta. Dobro, dobro, healuj se, čuti. Ja sam ga, brate, ovim... Matori, znači, znaš koje su glave pucale sad sa ovim pištoljem. Ja ti znaš sam, kako, longbow, ti znaš kako ja gađam sa njim. Ajmo napad, brate. Misliš? Ma, da.
Oni su gotovi, ja sam njima shieldove skinuo. A da, to se razbešalo. Pazi da nas ne sačekaju negde. Moguće je to. Očistili sve, mamu. Napali su ih drugi, 100%. Misliš, a? Ma da, viš da se gađe. A viš? Znaš kako, vidjet ćeš poslije koliko se im damage-a, brate, naneo pištoljem. A, eto ih, evo ih vamo, vamo, vamo. Označi, označi ih, molim. A tu gdje se spavljaju? Aha, ovdje. Neko je zvao ovdje drop, pada pored nas. Leđa, Mićo, leđa. Leđa. Leđa, ma kako, brate? Oštećenje, oštećenje. Tu je kod dropa, ubio mene. Jebo sebe, evo luta me, luta me. Dvoje ih te, troje. Ma da. Nema šanse. A jebem vas, ja nesposobno. Pa gađao sam mene tamo i dođu s leđa, brate. A da. Jebeš mi sve ako ne uzmem taj pištolj. To je bruka od pištolja, brate. Evo, brate, loše luto imam skroz. Izmišljena puška. Brate, leđa ste trebali da pazite, jebote. A lako pa... Ja se stalno okrećem i gledam, brate, leđa. Kako se nikad ne okrenete, a pogledam. Jebik. Ja, vladu niko ne jebe ni 5%. Javi kad bude igrao, ono je bilo samo da je na Originu. Aha. Nema šta, odmah cigan mala sa desne strane. A svi tamo idu, jel? Ajde idemo, da se ja odvojim. Ajde, ajde. Kako ovi idu ispred nas, bre? Idemo vamo, na ovu stranu. Ajde. Ovo jedan lik ide tu. Neka ide. Normalno ne nađe ništa. Ajde, ajde, vam, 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 vam. To uzme. Ovo je naš, ovo je naš. A da, on ima onu saču. Pusti ga na kuđu. Nema metko je. A, beži vamo. Ovaj mora da umre. Dađe ga mamu u jedan. Ovo je moj. Pičku, mate. Ma da. A evo ga vamo još jedan. Alo, jebote, alo. Hvala kurcu. Nema metko više. Gotovo je. Jel pa fucking retard. Ajmo. Ne vrede, evo ga još jedan. A bežim ja. Beži, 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 beži. Čekaj, moram negdje da se nahilim. Imaš nešto za heal, ja ništa nijam. Ne, ja nijam, vato.
Ne znam gdje si ti. Kurac, za tebe, brate. Brate, ja mi je krivo što ih nismo ubili. Oni su gotovi, odigli su onog i pobegli isto, moguće. Ne, sere, neću ovo. Evo te ovdje, ona tvoja. E, vi našao sam. E, sad su najepali, jebeš mi, mate. Idemo da ih nađem. Where are they? Jebe, ovo je lik 5%. Koga jebe? Imaš helta, brate, minimum. Imam helta. A, imaš baš malo. To ti kaj. Su ovi zvali drop, šta? Oživljavaju ovog svog. Ostavi ga, ostavi ga, taman pada tu gdje smo mi. Pazi, nemoj tu, jebem te. Vidio sam gdje me gađa. Neka jaco. Ne mogu, evo prati me. Pomozi me. Ulazi, a, gotov je, brate, samo ga malo okrzem. Dvojih, eto, viš, ne vredi. Ne veze, pazi, oni su već gotovi tu, pred kraj. Ta žena je gotova. Ja sam izrašetao skroz. Al polako, iskuliraj, ne moraš odmah da trčiš. Ima ih troje, pazi. Tu se u nekoj kući, bre. Tu su, uvukli su se, pazi. Evo ga, a to si. I ovaj naš ih gleda. Tu su. Iza kuća skroz tamo na kraju. Ali ovaj lika kida sa tim tvojim pištoljem, znači jebim kevo. Gledaj, da li ja ne kidam? A, gledam sve. Pazi, tu dole su odmah na vrata taj bili, zatvorili su vrata. Tu su. Ovo je napad, idi ti. Ne mogu. A, ja on ne ulazi. Uzmi moj i taj bar kod. Ma, a ne seri, mamu ti vrtku jebem. Da, evo ga, potino mrtva. Pusti ga, vidimo šta će dobro. Mada, gotovo je, gled koliko ih je. Mada. Na, nemoš. Znači, Evo, u materinu, više. Zovi Vlačka. A zovi ga ti, ti si pravio skvad. Evo. A dodaj, ja jebem u materu, pičku. Šta je Mić? Zdravo, Vladimire. A nije, evo. Evo. Ajde, pušta. Ajde, šta je sad? Šta je drugo? A, nešto mi je. Kako ovaj lik može biti? Jebao mater, ja ne znam. Ovo. A što je igrao s nama sad? Njih dvoj na nas, troje i on ide da napada njih na vrata. On će napada. On je kao ja neki ludak. Tamo da niko ne ide, on ide. Neki čopovac. Zato je daleko dogurali i ti i on. Mrtva. I idemo, zar ne? Da vidimo, ovo je pošljaka sve. Njo. Ovo
Introducing your champion. Braćo, dolazim, braćo. Ne radi to. Moram da mi brže sigli. A ovako ideš ako hoćeš da ti brže, gledaj se. Bravo, svaka čast. Evo ih ovdje već, jebo, mamu u pičku. Kad slete, kad dođu u pičku, matere. Pičku lepu materinu je. Nisu mi jasno. Neko je tu. Osam pik. Dajte gru nešto da ste normalni. Ti na ovo smetlište slepo. Kako smetlište jedan? U, pucaj. A koga? Mene. A Vlad. Evo ih ovdje nigdje. Evo ih ovdje. I ovdje. Auuu, ne smo se popao. Ti si baš pobjegao Vlado tamo. A mora bežno. Evo što ova puška go kure. Jo, Lado. A nemam drugog izbora, brad. E, ono, koš. Mada. Eto, jedan tu akcija iza tebe. Ne, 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 ne. Bravo. Eskuliri. Izbacilo mi iz igrice. Puj, jebem ti mater mrtvo, ti jebem mamu mrtvo, jebem ti igricu, ti jebem šugavu da bog da nikada ne proladila, mater ti jebem mrtvo igrici više. Mamu ti jebem, ko te napravi. A da. Jer stvarno, znači... A šta hoćeš, brate, odmah me izbacilo, jebem ti i govna ti jebem mrtva igricu i onog konstruktora i instruktora koje napravi, jebem mu familiju, mu jebem mrtvo. Mu jebem mater, šta je razmišljao kada je pravio oca, mu jebem šugavoga. Jel, stvarno miskio se čito može, zašto se to dešava? Ja sam sebi problem rešio. Niš bacio to još? A što je to radilo? Redko kad ja, otkud znam, ja sam milion stvari pokušao. Ajde, bratce. Čekaj, bre. Jebem mu mamu, mrtvo mu jebem. Znači, nije mi ni cesnulo. Igra, ono, i samo je dara. Pljuc, nema je. Pljuc, pljuc. Ni cesnulo mi nije ništa, samo odjedno izašlo. Pa, ko meni. Kad smo igrali. Jebo te, živo. Ništa, ništa, samo bop izbac. Oh. A miske, a ja triple take. Na buđen, znači samo da pipnem klik i onaj R301 skroz na buđen i izbacim iz igre. A ostalo još 5 sklada. 4. Eko je. A sranje bre, jebem mu ja. Ma, da znam, lično bi mu pisao pička mu materina mu, pička materina. Pička. Što on ne uradi taj update da to uradi da više ne izbacuje jebem mate. Jebi ga. Ovo je zapravo optereti server, brate, ili nešto, otkud sam. Gdje će? Ucigan malo. Miske. On opet se mutirao, ko da kuje... Sam šta hoćete, koji pištu mate. Ko da kuje... Šta ti protiv države zaveruje? Možda ga Ivana zove u tajnosti. A, ne mi spisamo ti da budeš team leader.
Možda bi mogli da ne umrete odmah. Sve, dobro, ti si bio izbačen, ali ovaj kreten je odmah nokom vam bio. Opa, da, kad bi mi ostavio neku pušku. On ide i ja. Što ideš? Ej, brate, znaš si koliko ih ovdje ima? Da, o, opet nema ništa. Begaj što dalje dole, ej. Znaš koliko ih je ovdje? Kako ih ima, Polime, kurac. To, ja sam našao onaj mitraljezac mali. Gdje ih ima, gdje ih vidiš? Tu su negdje. Evo ga. Pucaju na mene, brate. Tu su unutra. Imaš jednog s desne. Ja sam izrašetao tamo, brate. Od nas ali gađa jebo mamu. Aj jebo mamu, jer opet nema kovaše, ja ne mogu da već. A nema municije više, uđi negdje da te dizem. Ne! Evo ga lik. A nokovan sam ja, majn. Pršu pičku materinu jedan ti. Ma da, majn. Oh. Ima da izgubim živce na ovome, jebem mu familiju, mu jebem više, mrtvu. Ovo je dva metka i noko je ga. Ma da, sa šest strana, majdu. Samo ostane. Miske, kuni, miske. Mutiraj se pa kuni. Da. Evo ga mutira. A jebi ga brate, šta? Čime da ih gađam? Imam 20 metka i moram da ih ubijem, a njih 300 ima. 300? Znaš šta je? Igra. Sad su naše igre. Kad se naoštrio. Vlado? Ja streamam, znaš. Da ti da... Odmijem ti kažem. Imaš šta da streamaš. A pa jebi ga, učimo. Ajde mrse muda bre. Samo cigan mala i nijedno drugo mjesto me ne interesuje. Možemo ovdje pa odatle kao... Iske, idemo vam. Ne. Ovo se lete u cigan malo, gledaj. Pa ne idem u cigan malo. A, dobro. Ali ideš, gde ide? Ovo je jaca, ćopavac, teški je. A, ujebot. E, sad će biti jebanje. Ja i Miska smo izašli ispred, a ti... Ja gle, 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 gle! Šta? Aj, izbaci me iz igrice, aj molim te. Evo, izbacilo me. Puh, mamu ti mrtvu jebem. Mamu ti jebem, ko te napravi, sad ću napišem na... Sad ću da mu jebem mater, pičku, sad ću napišem story ko je izumeo Apex, nek mi se javi. Bežemo misli, da. Pa neću da bežem, zašto bi... Pa, s čime da idem, brat, ajde, hoćeš da te pokrivam čime? Pa, nemoj da. Uzao si pištolj i pušku, brat. Nisam, uzao sam samo pištolj. Ne onda puška, ono. Nemam ništa.
sve mu jebem na svet da mu jebem ko je napravio. Idemo sve nešto s pesnici i toga. Ali... Samo municiju. Joj. Jebem ti miske, šta da radim sve? Miske, čujem ga, ne vidim. Sve im jebem, da im jebem, i mrtvo je živo. Su unutra, pazi, izleteće. Baci bombu ako imaš. A uleće. Gdje ulećeš, joj, aj jedno. Leđe. Ma! Znači da posluša jedno. Manih navučem i oslabim samo da izađu napolje da ih dočekam triple tech sa njim leće. Ja sam, pa si rekao bombu da bacim. Pa ne da uđeš u sobu. Pa nisam ušao u sobu, ne bi došao kod tebe. Ajde brate. Evo i namešta sam nešto, valjda će da radi. Oće kurac, čekaj, sjelo sam. Čuj ja da namestim nešto. Evo. Ma jebe mu ja mater. Ma jebe mu ja fam. Jebe mu sve da mu jebem. Ja ne mogu glasno pričat, Nikola spava. Ne mogu ni jebe. Ovdje kod mene ne može da spava ni ulica, a ne. Lupam ovdje ko majmun. I moji da dođu ima da izvude. Ovdje da se gledu Indiana Jonesa, manje bi mene nervirao. Oh. Od svih ljudi sam računao na tebe da sam da me ispratiš u pucačinama. Oh. Ti ko retard igraš večeras? Ko? Ne ti, nego Vlađko. Oh. Evo ono naše mjesto ovdje, a tu je onaj plavi krug. Ranju oružje, pokrivaj, nemoj da ulećeš prvi. Ma nisam uleću, brate, ba... To, prošao si pored triploteka, nisam... Pa, morao sam da prođem... Ne, ti si rekao baci... Slušaj, bre, konju. Ti si rekao baci bombu. I ja bacio bombu i došao do tebe. I tebe roknuo onaj što je mene puca s leđa. Pa idemo vam. Tu siđe. Samo mi pancer treba pušku. Seri da imam plavi pancer i šlem. Evo ti. Imam ja ovo. Daj samo da ga potrebujem. Žadeš, uvijek pištolj nosim, to je strašno. Imaš vamo pušku. Evo stižem. Koja je to puška? Mašinka, ono velika. A, municija. Čak da ovaj nije pokupio. Evo, daću ti ja. Dođi, daću ti ja. Evo, evo, hajde. 80, više od toga ti ne treba. Ja imam još 20 za pištolj. O, ajmo opet izbaci, a gle ovo. A, brate, jeli. A Miska, pa šta da radim? Trimuješ. Skonto si do sada. Izbacuje kad ne streamuješ, ja sam to skontao.
jebalo te streamovanje, prvo treba da naučiti.